danas je bolje biti kuće nego penzioner. Divno jutro. Samo ovi što šetaju kućići i ja, nigde niko. Evo neko ima još i voze neki pick-up. Nemojte pušiti nikako, to ne valja. I danas je bolje biti kuće nego penzioner. Oni ne izlaze uopšte. Nema niko da ih prošeta, da se poigra s njim, da ih pomazi, osim Vučića, ali to je neka druga priča. Vidi autobus je kakva pojava. I tako, idemo da usrećujemo. Pa ja ću danas da maskam penzionere, ne baš bukvalno, ali donosim im sreću. Stiže penzija i to cela i to plus još 4000 za svakoga po glavu. Zemlja moja. Jurija Gagarina. Sad bi ja mogu da je pređem. Pošto ima ograda, ipak moram kroz podzemni. Ali evo ima par kola. Neko ko mora da radi ili neko ko se švercuje. Obe mogućnosti su moguće. Evo ga, još jedan autobus. Zar oni rade? U stvari oni već sad završavaju. Ako je to ono dosta. Idu u garažu. Evo ga Mekić. Blok 44. Da, možda bi ja mogao da počnem pravim male pričice o svakom bloku. Da. Možda vidjet ćemo. Pišite u komentarima ako ste za, a i ako niste. Evo ga podzemni. Evo jedne znamenitosti savskih blokova. Deluje tako podzemno. Underground. Sad će kontrasvetlo, znači okreći kameru suprotno od sunca. Pijaca, tamo iza je blok 45. Evo ga Mekić. Ovo je tržni centar Piramida u bloku 44. Bivša robna kuća Beograd, sada kineska, a i još tu štogod. Opet kontrasvetlo jebeno, tako da se loše vidjeti. Evo tu je glavna piramida. 6 hours later. I prvo da kažem, evo sada nije kontrasvetlo, pa se vidite malo je ovo propao, ovo je nekad bio prvi tržni centar. Malo to izgleda onako razrndano, ali evo sad se lepo slika. Bio je to buran dan, 2:30, idem kući. Nisam imao vremena ništa da snimam, znači brojao sam i poludeo preko 1.000.000 dinara, znači za drage penzionere. Mozak mi je prokličao i to smo završili i dalje nema nikog nigde, svi smo zatvoreni. Eto, ja mogu da malo hodam, kakva privilegija, možeš misliti. I tako, nemojte nikog da pušite, mislim, čemu to, realno. Tako da, umrećete zdravlja, srećni i veseli. Wow! Što volim ovo kad kamera klizi, pa zaklizi ovako malo. Eto, samo malo zaklizi i to je to. Ništa, šta još da vam kažem, možda još nešto, da se ja odjavim za svaki slučaj. Hvala vam što ste gledali moj video. Lajkujte, kao da ste iz lajkovca, šerovca, pičke materine. Aj zdravo. I evo čoveče, ovo staneš na sred raskrsnice bez ikakve opasnosti. Znači lepo šetaš. Evo tamo jedno auto. Sad će da dođe vjerojatno i policija da provjeri koja to budala nešto snima. Znači ovo vam je Gandija ulica, granica između
bloka 44 u kome sam upravo bio, gdje je piramida, i bloka 70 koji je, evo, s ove strane. Tamo je Sava na dnu ulice, a onda kad se prođe Jurija Gagarina, Gandijeva dalje nastavlja, odnosno tamo i počinje, i onda deli blok 63, od bloka 64 ovdje je 63 levo, a 64 počinje desno, i tako, to je noćna mora za one koji ne žive u Novom Beogradu ili na Novom Beogradu, može i jedno i drugo, ali mi znamo negdje gdje su granice blokova i šta su blokovi i koji su brojevi i tako dalje i tako dalje, a brojevi su totalno nelogični, negdje ima malo logike. Zeleno svetlo, čovječe. A može lado i na crveno, šta? Ovo nemojte raditi, ali pošto nema nikoga i evo jedno auto ide. Sad kao da čekam, da sačekam zeleno, a? Opet kontra svetlo, sad je s te strane. Znači bežimo, što kaže ovaj iz Čačka. Ajde više, pali se. Hoćeš? Aha, bravo. Evo sad će policija. Da, bila je policija, ali me nisu dirali jer, nemam pojma što nisu, ali bila je policijska marica, tako da bi imao odmah prevoz. Međutim imam dozvolu, tako da mi ne mogu ništa. I šta još reći? A sve je već rečeno. Neću se više drugi put odjavljivati. Premotajte, ima već odjave u sredini. Tako da eto, to bi bilo to. Aj, čao! Basta más.